Današnja sednica Skupštine Okružne ugovorne privredne komore Pirot i sednica Upravnog odbora su pokazale da je komora vrlo impresivno startovala, budući da je to prva ugovorna komora po novom zakonu o komorama, bez imalo lažne skromnosti može se reći da je to istorijski trenutak za privredu Pirota i sasvim je sigurno da sa ovakvom kohezijom, sa podrškom okruga, grada Pirota, lokalnih samouprava, Dimitrovgrada, Bele Palanke i Babušnice, uz naravno učešće svih privrednika, ova komora ima odličnu budućnost. Ona je posle samo 4 meseca postojanja svojim programima, aktivnostima opravdala i te kako svoje postojanje, a sadašnji planovi za ovu godinu ukazuju na veliku ambiciju da se podigne privredni milje u ovom okrugu. Prema tome, može se konstatovati da će ova ugovorna komora biti veoma, veoma uspešna i da će poslužiti jako privredi ovoga okruga.